I da nije ovo vetra. Bravo, ajde sad. Popravio se, popravio. O, pa sigurno, nisam ni sumnjao da će. Izvukao se. Bravo. Moralo je da mu dođe. Ono je bilo zagrevanje samo. Ovo je. Nekada. Ču se kažem, ajde da to ne, ja bi opet dao ono Nikoli da šutam. Trije šest i minuta. Trije šest, 54, 37. Prošlo je skratio. Bravo, Johnny! Ja. Bravo! Bravo, moj! Bravo! Se navadio izgleda. Da, da, osladilo mi se.